Wow, velik pozdrav svima, moje ime je Sone i dobrodošli, dobrodošli bratine u novi klip. Danas igramo Minecraft preživljavanje na ostrovu sa bratom Impetom, ali čekaj. Ovo je već 22. epizoda, obavezno prije, znači ove epizode, pogledajte Impetovu epizodu, imate link dole u deskripciji i naravno lajkujte taj video, lajkujte i ovaj. Inače, danas je 22. epizoda, a vi morate 22.000 lajkova ostati na ovu epizodu. Tako je, ako želite još, znači 22.000 lajkova, lupite taj subscribe i upalite zvonce. Obavezno. I uz put ako to uradite, dole u komentarima napišite hashtag jesam, jer možda dobijete srce na komentar. E sad Impe, znači 21. epizoda je bila prezanimljiva, realno gledajući. Znači dosta stvari je se dešavalo. Znači dobili smo novog seljaka, oči smo tamo skontali da nismo mogli ništa istražiti. Zašto? Zato što se nismo lijepo pripremili. E, upravo tako. Nismo ponijeli mlijeka, nismo ponijeli ovo, ono i tako. Jebi ga, šta je tu? E, međutim Impe, šta mi mogli sad da radimo? Znači ićemo posle ponovo da istražujemo, razumijem. Ješ ono što smo kod Impeta istraživali, jebi ga, ono, požurili smo tamo vamo, nismo uspjeli, nismo se dobro pripremili što Impe brat kaže i tu je tu. Evo ga, nahranio sam kokoš, ona je tako, jel živa ona? Živa ja šta, nego treba nam bar još jedna koka, čovječe, pa da im bude više. Šta ova krava i koka radi? Šut tamo, nije bitno, nek rade šta radi. Ne znam. Gigi i Lara je tu, tako da. Gigi i Lara, ja, to je to, znači imena su odlična. Inače, dole u komentarima obavezno pišite koji posao da damo novom villageru. Znači, ovo je prebrutalan villager, iskreno, meni je dosta moćniji nego onaj prvi, znači, realno. Koji je tebi Impe moćniji, brad? Kako će ti biti moćniji i još nije dobio posao? Pa dobro, ali ne, moćniji izgleda. E, Impe, ajmo mlijeka uzeti, brat, ajmo mlijeka uzeti, ajmo se pripremiti, imamo lajrona, brate, čekaj, imam, uzeo sam 12 komada, znači, ajde ovako, kako se ono baket, aha, dobro je, koliko da nam napravim, brat? Pa, ima kod mene 3, možda da napraviš 3. Ja, napraviti još 3, to je to, znači, napravi, ja imam sad 4 kod sebe, brat, aj, ne vezi, znači, neće biti malo. Dobro, aj, ne vezi, uzmi, znači, bukvalno svo mlijeko za to. E, idemo, znači, mlijeka da uzmimo, ajmo, krave, odivamo, gdje si Impe? Evo ga, evo me kod krava. A i ti kod krava, a staneš, jel meni sad dat mlijeko posle tebe? A hoće, ja šta nego. Šone, mislim da bi trebalo malo bolje mačeve da napravimo. Oj, šut, pa ja imam, Impe. Pošto, wow nam ništa ne znači. Vidi šta ja imam. Igla nam ništa ne znači. Bebu dalo, nemoj me gađa, kako ne znači, vidi skidem čet srca. Ti imaš Bane of Anthropods, glupost, Šone. Pa jebi ga, šta ćeš, a šta misliš da dijamanski napravim? Imamo, ja mislim, diamonda, dobro, uzmimo 2 diamonda, okej, super, međutim ja ovdje imam nekih nepotrebnih stvari, bilo bi dobro da ovu ostavim, ajde da kažem ovaj višak u jednom čestu. Impe, imaš ti 2 stika viška, brat moj, molim te, znači, to legendo, ma nema Impe kralj, hashtag Impe kralj dole u komentarima, hoću da vidim 5000 komentara, hashtag Impe kralj, joj, diamond sword imam buraz moj, šuti, opa, evo ga. To je to, išao ne napravio, ja sam života. Napokon imamo Demon Sword, ajmo i henčan. Ima problem Impe. Kakav? Imam 21 level, brate. Joj, to je već problem. Ajoj, aj ne vezi, šta mogu biti? Imam ja 30, možda ti ja mogu henčan. Ajde, probat ćemo sad. Ali stani, ako ti meni henčantuješ, nećeš onda moći sam sebi, razumiješ? Pa jes, ali možemo skupiti, ja mislim još 3 levela bez lagana. Šta mi nudi? Fire aspekti mogu da dobijem, brate. Nije baš dobar zavod u Fire Aspect, ono ništa ne znači. A jest, ima i tog upravo. Šta je ovaj sweeping? Čekaj, možda imamo neke knjige, Šone. Jel, šta je ovaj sweeping edge? 3. Sweeping edge, ne znam, bukvalno ne znam šta je. Ali Šone, ovdje ima power 4, smite 4. To je dobra stvar, to je dobra stvar. Kakve su ovo čizmice Impe ovdje? Frostwalker i Fire Protection. Pa one, sjećaš se. Aha. Ništa, Šone, ja ću uzeti ovaj power 4, smite 4. Pa, a šta ću ja, majmune? Šta ja da radim? A tebi ćemo enchantovati. Ovo košta 4 levela, buraz. Daj meni ja to, a ti meni ovo, razumiješ? Može, e, dobra ideja. A druže, Šone zna, Šone zna, znači mozak druže IQ minus 16, nema veze, vrize sam sebe. A ja ću tebi ova enchantovati. Šuti, majmune, šuti, ajde ovako ćemo, dobro. I smite 4, jel tu? Jest, to je tu. Evo, izvoli, buraz moj, znači evo, izvoli, gotovo, i gotovo 100%. Jesi ti to završio, šta mogu da... Čekaj, im šta sad, sharpness 3. Pa ne treba mi, ja sam mislio power 4, vidiš da sad uopšte na maču nemam power 4.
Imam samo smite 4. Pa šta ćemo sad, majmune? Nema veze, nema veze, bura, znači odo sam da skupim jedan level, bukvalno je malo mi fali i da te enchantujem ovaj mač. Šteta, ja sam se zeznuo. Au, kako lijep pogled, joj, zipa ovo moje, brate. Šta je ovo? Halo, evo meni. O, dobro, dobro došao. E, da vidimo sad, bura, moje sad dobre stvari. Hajde, hajde, molim te, Bože. Pa nije loše, nije loše. Daj, baci, da vidim. Realno nije loše, dosta bolji nego moj, bo. Uuu, knockback ima to ono što odbacuje, jel de? Ja, dobra stvar, ali vidiš šta bi ja sad trebao da uradim, šone. Ode ja novi Diamond Sword da napravim jer ovaj je zeznut. Ja, impe. Šta ćeš? Pa to je još minus dva Diamonda im. Naćemo Diamonde, ajde ništa ne brin. Dosta vas pita koji shader koristimo trenutno, kako se ono impe zovu nešto, naš c nešto. Sildurs Vibrant. E, upravo te, tako da ono nađete na Google, skinte i možete i vi da imate bukvalno isti ovakve shaders. Meni su iskreno gotivne. Ajde impe, bolan, je li to gotovo? Evo ga, enchantovo sam, bura, znači. Braćo, pa braćo. Imamo sličan mač. Kakav je? Sličan mač, kod mene je Sharpness 3, Knockback 2 i Unbreaking 3. Dobra stvar. O, odlično, ajmo dole. Ajmo dole. Znači, drema i da idemo. E, vidi impe kravi. Inače, braćo, ona je sama ušla ovdje. Sama, znači niko je nije bukvalno u guru unutra, sama je ušla i odlučili smo je bukvalno da ne izbacujemo odavde. Tako da, kravice moja, samo ti tu uživaj, a mi impe ajmo spavat, burazer, znači pokasno je. Jel se naspavao, majmune, jel se naspavao? Šta sam budalo, jel vrijeme da idemo, šta? Ja mislim da je mlijeko. Imamo sve. Koliko imaš ti ono reče, brate? Ja imam, znači, 3 kofe mlijeka i 1 kofu vode. Ali kontam da mi je ova voda nepotrebna. Isto, ja šta nego. Evo imamo novo jaje, šone, molim te, budi koko. Ništa koke. Nema koke, ej, jebi ga. Nema koke, neće ni bit nikad. Ja govno dosadno. Ajmo mi impe, brate moj, da izvidimo šta se tamo dešava. Oj, vidi ovdje zombija. Ajde, jel tu rašavac? Oj, stan, samo da ovo ovdje poštim, nervira me, burazer, u opasno. Evo, šona, ajde upadaj u čavac, idemo. Ajde, opa, vozi, burazer. Ja se nadam da će nam biti dovoljno 4 mlijeka. Daj, bože, imaš li pikeks, šone, ispunio pikeks? Imam, noske, no, ma noske, riki, burazer, znači... Znači, nemoj da piješ mlijeko dok ne dobijemo efekta. Pa gdje je silk touch pikeks? A nismo ni imali silk touch. Pa nismo ni imali. Imali smo sove, ja, ovdje je Fortune 3. Pedala impe, 1-2, 1-2. Evo ga, pedala vam šone, došli smo, znači, došli smo. Sad ćeš dobiti sigurno efekat. Odmah popij čim dobiješ efekat. Popio, mislim dobio sam, evo pijem. O, impe, zaglavio se, dobro. Evo ga, sad više nemam efekat, sad ubijaj ove majmune. Ubijaj. Stani. A da ih ubijemo sve. Ili da uđemo unutra, šone, pa da onda ubijamo. Ja dobio opet, ajmo unutra, brate, bolje unutra. Opet si dobio, au, buraz. Stani, imam još dvije. Možda trebali mi velike one guardijane da ubijemo. Znam šone gdje je jedan. A gdje je glavni, ajmo to glavno ubijemo. Vidi, ima mining fatigu opet. A čekaj, pa nisam ni popio. Ja jesam, ali sam dobio ponovo. Stan, sad ću popiti. Eto ga, nema više, znači ovdje je jedan. Evo ga, šone. Ajmo, udri ga. Ne znam, buraz, za lubija, hede. Da li ćemo mi njima moći išta? Možemo još na neka, evo ga, to je to, brtave. Bravo, legendu. Udri i ovog. Opa, ajde, ubij ga. Nemoj da mene ubiješ, majmune. Neću, koliko imaš? To je to. Odlično, bravo. Ovdje smo dobili, šone, dobili smo ono nešto, spužbu smo dobili. Spužbu? Pa šta će nam, ovu do duše, dobro nam može da uvijek spužba, brate. Treba, znaš da možemo vodu da isisamo sa spužbom. Znam, brate, to je brutalna stvar. Odlično, joj, buraz, dobro je bilo spovog što... Evo ga, dobio sam opet efekt. Joj, a stani, brate, kako sam dobio, ga nisam vidio prije tog nekonta. Pa ne traži ga vidjet. Gdje si ti, majmune, alu? Evo me iznad tebe, šta je? Pa gdje si, slušaj, imam ideju, zašta ove blokove. Šone, stani. Impe, ja ću umrijet, impe. I ja ću umrijet. Okej, ne valja, moram da izađem. Evo ovdje, fatam je u riće, brate. Gdje fataš? Ma ne znam sad gdje sam ih ufat. Moramo da izađemo. Ajmo gore, ajde gore. Da izađemo. Oj, pa dugo sam bio pod vodom, čovječ. Znam šta možemo urad, brate, s ovim blokovima. Šta? Da bukvalno od ovih blokova napravimo onaj naš podrum. Podrum? Što je od kabosko. Bravo, majmo. Mogli smo, realno. Isto razmišljamo, braću, isto razmišljamo. Bukvalno sam znao šta ćeš reći. Šta je ovo? Opet sam dobio efekat. Šta? Ja sam dobio šta? Impe. Jel mene neko zezar? Šta je ovo? Otkud ovaj ovdje? Ovo nije moguće, bratine moje. Ovo... Nemoj da bi zagradio, imam efekat, čane, neću moći izaći. Ne. Dobro reći. Šone, ja mislim da znam šta se ovdje dešava. Mislim da su oni ovog villagera zarobili nekako, nemam pojma kako. Dobro. I izgleda da on za njih, vidiš ovdje Envil. Izgleda za njih pravi ovo oružje. Šta je ovo im? Trident onaj, što bacaju oni zombi, sjećaš se? A to je ono što ti pričao i što su mene gađali onda. Ja, jest, znači on bukvalno izgleda pravi ovo za njih, on je njihov rob, vjerovatno. Ma, stani, a vidi šta daje, znači daje za 15 kola, jedan emerald.
A pa ja, pa on je taj neki worker armorer, znaš, on pravi te stvari. Tako da vjerovatno su ga zarobili da radi za njih. Mislim da bi ga trebali spasiti. Definitivno, aj probat ćemo, znači, nešto. Odvest na naše ostrvo, ali to probat, ćemo... A jel mi možemo sad uzijeti ovo čudo? Čekaj da vidim. O, može! Kako ga ti uzi? Čekaj, šta ima u čestu? Pa što ne? Pa ima i ovdje jedan. Ima lava bucket. O, daj vam, evo ja sam pokupio tu. Oj, te uzmi. Ej, pa sjećaš se što ne imamo ovaj loyalty da stavimo na ovaj trident. Loyalty, a to je ono što... Znaš, na enchantment, ja. Čekaj, može li se ovo bacati? Okej. Vidi, može. Pa jel može? What the fuck? A stane, ovo je jedan komad. Dim koliko skida, jel mogu da im koliko skida? Ajde. Srce i po, brat. A samo? Aha, pa imamo dobar armor. Dobar armor, inače braćo, znači... Dobili smo achievement. Oj, opet sam dobio ono imp. I ja isto, čekaj da stavim ovo ovdje. Hajde, ne može izaći. Stavio sam, valjda ćemo znati kako se vratiti ovdje. Ma znat ćemo, još šta ćemo, pa nismo glupi. Znaš šta je dobro, znači, šta je sreća naša, što nam je ostrovo tu blizu, znači, mi kakvi smo borazeru, znači, mi bi se izgubili, razumiješ? Tačno, sreća bi tu, pa je sreća da je tu, znači, baš blizu. O, impe, ja se opet zaglavim, niješ ti više vozit. Kako ti voziš, ja se zaglavim, ja ne znam što se udešava. Ne, imam sad, gledaj ovo gura, znači, sad ću uzeti kofu vode. Dobro, staviti ovdje. I vidi sad ovo. Bam. Pa bravo, pa bravo. I sad bukvalno usisam, aj sad ja ovo ne mogu skinti, imamo efekt. Pa bravo, pa bravo, sad mi ne mogu, ja te udario, ma majmone jedan, ja te udario, jo impe. Stan, moram prosut ovu vodu, stan sekund. Hoću sad bolan da uzmijem lijeka za, o impe, ode koka, pi, vraćaj se. Koka ili krava? Oj, šuti, pi, vraćaj se, oj impe, fataj koku, da neće preskočiti ona ovu. Aj koka, otcu, neće, ne može nam preskočiti. Daj bože, ja volio da ne može, ali ajde. A možda i može, ne, ajde, zajedu unutra koku. Ajde, molim te, ajde, slušaj. Čekaj, moram uzeti sica, što je sica. Ma slušaj, ništa, joj, ja ne imam kod sebe trenutno sica, ništa. Evo ga, imam ja. Jes dobio, dobro. Ajde, pip. Ajde koko. Ajde. Mene pogledaj. Evo i krava. Gotovo, puštaj i ne siraj. Izašle napaš. Puštaj, znači izašte viće malo napašu da se provedu. Neka i ne bi trebalo. Znači popravu ne bi trebalo. Čone, ajde da provjerimo imalo onog našeg drugog villagera. Znaš da je nestu. Živ. Evo ga tu. Šta je ovo? Pa, šta je ovo? Pa malo prije ja tebi viće majmune. Vidiš go. Jesi... Ovaj već postao nešto. Pa jesi ti mene čuo kad sam te rekao ja? Šone, on je postao ovaj ovdje pošner. Al pazi impe, šta malo je? Prije on isto ovako bio obučen, zato ti ja govorim dosta je moćniji već onaj. Ja kontam, al pazi isti. Ovo, nisam ja kliktao na njeg, nisam ja niskontao da je on za... Vidi, ovo je brutalna stvar, čovječ, on daje emeralde za rotten flesh, buraz. Stan, pa daj ga pusti da vidim ja šta je i kako. Čekaj, Šone, eto, znači, ovdje ja sam donijet rotten flesha da mu dam, da dobijem mu dosta emeralda. Znači, jedan emerald, jedan emerald, dva redstone, ali dobro, redstone nam ne treba za sad. Ne treba nam redstone, ali imamo rotten flesha, znači, Šone, buraz moj, možemo dobiti koliko hoćeš emeralda, sad ćeš vidjeti. Uuu, kralju! E, vidi, ovdje napolje, govno, ne ja vezi, nekada, stan. Legenda, hoćem mlijeka, evo ti mlijeka ljudno, uzmi šta si uzeo? Emeralde sam uzeo, čekaj, od Rotten Flesha, sad će on levelovat, moš levelovat? Da li je levelov? Šta je ovaj kojim Lego spavat ovdje, bale? Lego da spavat, pa nema kreveta tamo, Šone, čekaj. Oj, budalije čekaj. Ajmo mu napravit krevet i tamo stavit, nek tamo spava, u svoju kuću. Ajde. Alo, ljudino, jesi ti napravio taj krevet, bale? Šta ga praviš 5 minuta, majmune? Još malo. Opa, evo sad ću napraviti, idi ti odnesi mu tamo nek ima mjesto da spava. Ajde ti ustaj, ne ješ spava tu kralju, ne imat spavanje, daj vam, bacaj. Evo, ti sad odje. Ne, mjesto u inventori, pa stani. Vidi ovdje kod ovog seljaka. Neće valjda kod njega otići. E, stavi mu krevet, otiće tamo u svoju kuću. Idi tamo stavi krevet. Od vam. Evo, odo. Stavi ti, sad će on otići kući tamo, vjerujem. Pa impe, džit, krevet. Aha, evo ga, krevet je tu, dobro. Ajde, stavi. Hajde, legim. Evo, sad će on doći. Halo, seljak. Ma ne benda od nas. Seljak. I ovaj neki neposlušan, halo. Debalan, idi kući, idi. Sad ću ga opičiti, ja impe ruku. Ode, pobježi on. Nis ga treba udarat, nisam ga treba udarat. Evo ga. E, mislim da će sad otići do kreveta. Ajde, bala, ajde ljudno. Ode on opet lijevo. Znači, tamo ti je krevet. A što ovaj ne spava, ovaj seljak? Ne znam, nija. Ovaj smi impe remči čitav epizodu odavde. A few minutes later. O, impe čovječe, pa isfanlo, šta je ovo, bala? Pa ovaj ne remči. Samo, ne veze, tamo smo stavili sad krevet, tamo će onda prespava. Daj, bala. Sam da imu šta. O, vidi šta nam nudi, čovječe, lapis nam nudi. Pa pusti ga, pusti da vidim ja šta nudi, nije. Eto.
dobre stvari. Uuu, odlične, odlične stvar. Ništa, bratne moje, to bilo to sve što se tiče ove epizode. Iskreno se nadam da ste vi uživali. Ukoliko jeste, obavezno lajkujte ovaj video, lupite taj subscribe i veliki, veliki pozdrav šanta. Vidimo se i čujemo uskoro. Boj!